Nekoliko veoma važnih tema, gospodine predsjedniče, počev od usvajanja izveštaja u budžetu, rebalansa budžeta, zatim komasacije. Evo da krenemo redom. Ono što je jako važno, budžet je dobro realizovan u ovoj godini, ali naredne godine, očigledno, zahvaljujući intervencijama vlade Srbije, lokalne samouprave, konkretno naša, imaće znatno manje para. Vaš komentar. Pa mislim, na samoj sednici možda ste primetili da najmanje diskusije je bilo o najosjetljivije tački dnevnog reda, to je o budžetu. Jer sigurno su svi razmišljali, ako sad komentarišu o budžetu, znaju da u sledećoj godini negde umanjenje ide za oko 300 ili 400 miliona dinara, ne znam koliko će već da bude. Prema tome, to je jedna osjetljiva tema gde ne znam da li je mogo neko nešto da prognozira i da kaže, e, sad ćemo da nadomestimo deo sredstava odavde ili odande. Znači, to je prosto nemoguće i zato se nije ni diskutovalo. Šteta je to što na taj način sama država i vlada Republike Srbije pokušavaju da jednostavno kažem da osiromaše lokalne samouprave. Verovatno oni imaju tu potrebu zbog namirenja sopstvenih potreba, ali je očigledno da u lokalnim samoupravama će to biti jedan ogroman manjak, jedan ogroman nedostatak, jer uzmite u obzir da sa tim sredstvima, da li su ona 300 ili 400 miliona, bez obzira šta može da se sve uradi, u opštini Pirota, pa čak i gradu Nišu, i Novom Sadu, i Beogradu, i tako da je. Znači, ipak to su jedna ogromna sredstva, pogotovo za našu sredinu, gde ćemo svi mi da osetimo nedostatak. Ako na sve to nadovežujemo i to, da će, zahvaljujući opet, kažem, nekim odlukama vlade, građani plaćati veći porez, šta tu možemo reći? Pa vidite, gledalo se da se koliko je toliko moguće uravnoteži to. Znači, negde imate najveće povećanje za 36% na osnovu zakona koji govori o tome. Znači, to nije bio neki opštinski hir ili sad će neko to da prebaci predsedniku opštine ili skupštini i tako dalje, da je to neko nametanje. Ne, to je zakon i usklađivanje i tu je zakon nametnuo to što je nametno. Jedna pravičnost u oporezivanju jeste što bi trebali svi da plaćamo porez, ja se tu potpuno slažem, za onoliko onaj deo koji posjedujemo i za onaj deo koji je oporeziv. Malo mi je bilo nejasno da u onoj odluci za oporezivanje, to su dvorišta do 10 ari. Jedno pitanje ja sam postavio, ko ovde kod nas ima dvorište 10 ari, sem preduzeća koje raspolažu sigurno većim dvorištima i tako da je. Tako da, to i jeste jedna vrsta neoporezivog dijela i jedno umanjenje. Ali, zašto je to tako doneto? Da li možda zbog onih koji imaju to mnogo više? Nije ni bitno na kraju. Međutim, ovo sve ostalo je zakon koji reguliše, jer vidite, ima od 30 i nešto posto, od pa 2% i tako dalje, nekako uskladživanje i nekakve mogućnosti najmanje koje su se mogle desiti da bi se najmanje osetilo plaćanje. Komasacija je jako važno pitanje i očigledno da su odbornici po ovom pitanju pokazali visok nivo zajedništva. Pa ja sam to govorio ranije i na televiziji, nekim emisijama i tako dalje. Komasaciju uraditi nije jednostavna stvar. Bilo ko da je radi, a neko je mora uraditi. Pravično je to što sami mešteni sela Izvori, Berilovci, učestvuju u tome. Znači, zavisi koliko ko ima zemljišta i normalno, valjda, čini mi se da je iz Izvora više, pa su dva člana, iz Berilovaca manje, pa je jedan član i tako dalje. I bitni su tu pravnici, bitni su geodeti i sve ono što je i tamo i tako komisija i napravljena. Mislim da je ovde predlog za dopunu, to je više politički, to se smatra, ajde sad svi da učestvujemo. Pa nema tu šta više, svi da učestvujemo. Mislim da to više nije u redu, jer je u pitanju ta stručnost i realnost koja se traži da se to nešto izvede na kraju. Mi to i ne plaćamo i ne možemo ni da vodimo čak računa ni o budžetiranju, jer ima neko ko to vodi računa, to je Evropska unija, odnosno pogotovo to finansijer je Nemačka vlada. Neće oni sigurno dozvoliti da se jedan cent negde slije, nego će sve da traži da se opravda i da bude korektno.